a još je samo malo vremena ostalo do 21. novembra, kada je na Kosmetu moguće izbijanje sukoba zbog namere vlade Aljbina Kurtija da počne da naplaćuje kazne Srbima koji odbijaju registarske tablice takozvane Republike Kosovo. Evropski izaslanik Miroslav Lajčak predao je predlog za rešenje te krize. Hoće li ga Priština prihvatiti i ima li u tom dokumentu ičega dobrog za Srbe? Da li će nemačko-francuski predlog za rešavanje celokupnog kosovskog problema biti promenjen tako da usvoji zahteve Beograda ili će se pretvoriti u novi ultimatum? O svemu tome, kao i o ratu u Ukrajini, pričamo sa glavnom urednicom Sputnika u Srbiji, gospođom Ljubinkom Milinčić i sa Darkom Obradovićem iz Centra za stratešku analizu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. I mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za naše prelistavanje. I hajde odmah da krenemo ovom novom predlogu za rešenje krize na severu Kosmeta. Miroslav Lajčak ga je predao samo Prištini. Pa, gospođo Milinčić, zašto taj predlog nije predstavljen i Beogradu? Verovatno mi je važnije šta misli Priština nego Beograd. To nije prvi put i mi smo sve vesti koje su stizale od nekakvim paperima, predlozima, mogućnostima, zapravo dobijali iz Prištine. Imali smo čak čitavu analizu nekog dokumenta koji predsjednik Srbije nije video, oni su svi znali šta tamo piše. Ali dobro, to je uobičajeno. Mislim da u ovom trenutku i treba da se vrši pritisak na Prištinu, koja sve vreme pokazuje neku vrstu samostalnosti u kojoj ja iskreno rečeno ne verujem. A da li upravo o tom pritisku govori činjenica da je predstavljen samo Prištini? Da li upravo činjenica da je upućen samo prištinskim vlastima ukazuje na to da se vrši pritisak na njih? Upravo sam to htjela da kažem. Ja zapravo ne verujem u taj ozbiljan pritisak na Prištinu. Da oni ozbiljno pritisnu, Priština bi morala da posluša. Ne bi to bilo ništa čudno, pogotovo za tu, ne znam ni kako da nazovem, tu ne državu koja tvrdi da je država, ali da vodi spoljnu politiku američku. Dakle, ona to radi i danas. I moguće je da u ovom trenutku svetu nije potreban još jedan sukob. Mislim da je dovoljno sukoba i moguće je da možda Amerika sad, ili Zapad, ili već ne znam ko može da utiče na tu Prištinu, ne želi da se 21. ovde otvori novo žarište i da dođe do sukoba, jer Srbija je zaista odlučna da stane iza svog naroda na Kosovu i mislim da tako i treba da bude. I nadam se da će ovog puta i Lajčak nešto dobro da uradi. Gospodine Obradoviću, kako vi vidite to što je samo Prištini predstavljen taj predlog i da li vidite to kao svojevrstan pritisak na Aljbina Kurtija? Pa problem jeste u Prištini, tako da dobro je da je njima dostavljeno što bi bilo šta bilo dostavljeno Srbiji. Dakle, Srbija je jasno povukla crvenu liniju i ovo je već treća kriza. 1. avgusta je bila ona sa ličnim kartama, onda smo imali ovu 1. novembra sa tablicama koja je stvorila jednu atmosferu za eskalaciju, jer sama činjenica da se uručuju opomene ljudima su preduslovi za konflikte i nasilje. Međutim, ovo sada sa ovim izlaskom iz institucije, sad koliko je to bilo dobro ili loše, vreme će pokazati. Ono što je bilo bitno jeste da je postojala koordinacija, dakle, sa državom Srbijom, jer pre svega država Srbija je ta koja štiti interese Srba i koja razgovara na svim međunarodnim adresama o njihovom interesu. Ono što smo donekle mnogi od nas prognozirali jeste da ako je izvršen proboj Amerikanaca po pitanju ličnih karata, onda je logično da i po pitanju ovih tablica koje su zaista jedna tričarija. Dakle, sada oko tablica će da se ruši onaj imperativ, a imperativ kada je postignut, dakle, mir posle 99. je značio slobodu kretanja. Dakle, ako će neka administrativna mera da vrati korak unazad i da to tehničke stvari napravi bezbednosnu stvar, onda, dakle, tu meru ne treba sprovoditi, jer gore, dole, te tablice zaista ništa ne znače. Da bi sada ovi u Prištini rekli, mi moramo... Mislite da se taj predlog tiče samo tablica i da li možemo da očekujemo da će Zapad ovoga puta stvarno nešto konkretno da uradi za Srbe na Kosmetu? Pogledajte, dakle, briselski sporazum je jedan par rukavica. Ovaj predlog koji je došao francusko-nemački je drugi par rukavica. Mislim, dakle, da treba ga uzeti... Mislim na ovo što je Lajčak sada. Pa ne znamo šta piše, valjda će nam neko saopštiti, ali mislim da je pronađeno rešenje koje će, dakle, biti
biti optimalno i nemojte da mi stalno ovde se čudimo nešto. Dakle, oni smatraju da je Kosovo nezavisna država. Dokle god oni to tako smatraju, oni će puštati dakle, do određene granice i tog Kurtija i onda ranije Haradinaja s onim taksama. Jednostavno, mi ne možemo očekivati da će oni reći, e, sad ćemo mi da se umešamo tako brutalno kao što se umešao Richard Grenell. Dakle, to se neće desiti. Ali ono što će se dogoditi, onoliko koliko mi budemo čuvali našu poziciju, koliko mi budemo pokazali koliko smo mi bitni ovde na Balkanu, toliko će, dakle, ići pritisak na Prištinu, a ustupci će ići za naš narod koji živi, dakle, dole. I to je ta matematika koja postoji. Igraju se dupli pasovi Srbija, Severna Makedonija, Srbija, Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina. Od tih, dakle, duplih pasova zavisi, dakle, ono šta mi možemo da dobijemo po pitanju, dakle, Južne Srpske pokrajine. I to je egzaktno. I to pokazuje se od 2019. godine da to strateško strpljenje koje je predsjednik Vučić primenio, dakle, daje određene rezultate. I ne može niko reći da smo mi sada u nekoj iznudici. Dakle, jeste teška situacija, ali daleko je, dakle, bolja nego što je bila da je Srbija na svaku krizu plahovito reagovala, bila isključiva i tako dalje. Ljudi odavde iz Beograda ne razumeju šta znači kompromis. A oni koji trebaju decu u školu da pošalju dole, oni itekako znaju šta, zašto je važno da postoji dakle, neki element kompromisa koji će činiti dakle, bezbednosne garancije za naš narod. I ti ljudi trenutno najviše verovatno strahuju od tog 21. novembra kada Kurti namerava da počne da novčano kažnjava Srbe koji odbijaju da uzmu registarske tablice samoproglašene kosovske države. Da li se može izbeći sukob tog 21. novembra i da li očekujete da će se do tada nešto promeniti kada su odluke prištinskih vlasti u pitanju? Sigurno sam da mora da se izbegne sukob. Sukob nikome ne odgovara. Ne odgovara čak ni Prištini. I nadam se, zaista se nadam jedino u pritisak sa Zapada. Jer sve što je mogo da uradi za Srbe na Kosovu, Zapad je uradio. Stvorio od njih taoce i mi sad imamo taoce na Kosovu. I šta god uradili, mi moramo da mislimo upravo na te ljude koji šalju decu u školu, na te ljude koji tamo žive, na te ljude koji su rastureni. Mi govorimo o Severnoj Mitrovici gde zapravo u odnosu na sve ono drugo cveta cveće. Tamo je divota u odnosu na ona sela gde živi po 1, 2, 5 ili 10 Srba i gde može da im se desi šta god Albanci smisle. I zato je situacija za nas dramatična, zaista jeste dramatična. Mi moramo da zaštitimo te ljude i da sprečimo i Kurtija i sve one koji vrše teror nad njima. Makar to delovalo tako, tablice su kao nešto sporedno. Suštinski jesu sporedno, ali jesu i simbolično. Nisu se naši pobunili zbog toga što eto sad ne mogu da stave te tablice. Mogu oni to sve da urade, to nije fizički neki posao, ali to je simbolično. Korak po korak njima se otimaju atributi koji bi trebalo da dokažu njihovu državnost, a mi to ne želimo i mi to nikad nećemo dozvoliti. Hoće li to izbeći tog 21. novembra i da li mislite da će doći samo do odlaganja, a ne i do odustajanja od te ideje? Verujem da će na početku doći do odlaganja, jer na taj način se sve i rešavalo do sada. Prosto daje se vremena, još uvek, ako nekoga ubeđujete, mi ne možemo, ne postoji kraj ubeđivanja, ne može niko nama da kaže 5. septembra ili avgusta ili ne znam decembra, vi morate sve da rešite. Nego se postavlja neki datumi pa se pomeraju, pa se prave neki kompromisi, pa se nešto radi. Situacija jeste teška, ali ne verujem da će doći i ne želim zapravo, više volim da ne dođe do... Nemam ja argumente da tvrdim neće doći do problema, ali nadam se da neće doći. A hoće li sukobi izbiti ako prištinske vlasti organizuju vanredne izbore u opštinama na severu Kosmeta? Trebamo da kažemo da KFOR ne bi trebao da dozvoli uopšte mogućnost, tehničku mogućnost da dođe do tog sukoba. Dakle, njihov primarni mandat je dakle, da spreče takve stvari i nadamo se da će preduzeti sve mere po tom pitanju, da će onemogućiti dakle, da dođe do tog sukobljavanja. I sad opet dolazimo na osnovnu temu. Taj izlazak iz institucija, to može biti kao gambit, kada žrtvujete dakle, nešto za nešto mnogo više. Dakle, u ovom slučaju mi možemo da budemo samo uvereni da će srpska država moći na onim adresama koje se pitaju, dakle, po svim pitanjima na Kosovu, uspeti da izdejstvuje, da isposluje, dakle, garancije za naš narod. Sa druge strane, vidite kako se podigla lestvica. Dakle, sada su na pragu vanredni parlamentarni izbori zbog ove manjinske većine koja je sada zapalila. Dakle, ima smisla i taj izlazak iz institucija ako pogledate šta to donosi. Dakle, može doći do rekonfigurisanja. Imate
pukotine među Albancima Haradina i kaže Kurti nam narušava odnose sa strateškim saveznikom Amerikom. Dakle, ako oni kreću da tako razgovaraju i ako oni shvate da Kurti ne radi samo protiv srpskih interesa, već protiv albanskih interesa, treba tu pukotinu iskoristiti. Međutim, ono što je važno u ovakvim stvarima, to je dakle strpljenje, to je da ne može svako da bude selektor. Svi znaju najbolje šta treba raditi, a niko ne nosi odgovornost za ono za posledice svakog poteza. I to je upravo problem i ovde i to smanjuje kapacitet našoj državi iz razloga što imate mnoge glasove, oni bi da urade ovo, možda bi uradili ono. Naprimjer, koliko su napadali briselski sporazum? Briselski sporazum uz fiskalnu konsolidaciju doprineo je do toga da Srbija ne bude ekonomski izolovana, da ne vežemo svoju sudbinu za nerešeni status naše pokrajine, nego upravo da se razvijamo uporedo i da ne dozvolimo da nas to zakoči u celosti kao naciju, kao državu i da ne budemo, dakle, izolovani. A napadali su taj sporazum. Taj sporazum je omogućio reforme sa MMF-om. Te reforme su danas od Srbije napravile poželjno mesto za investiranje. A u ono vreme, dakle, da li će se izviniti sada i reći nepravedno smo napali briselski sporazum? Neće se izviniti. Dakle, oni se nikada neće izviniti, samo će se baviti tim političarenjem. I to i jeste problem u ovako osjetljivom trenutku. Mislim da oni koji trebaju da donose odluke, da oni imaju dovoljno informacija. Naše da ovako prokomentarišemo, uočimo nešto i ne treba, dakle, uzimati državnu politiku ako nemate odgovornost za tu politiku. Da, briselski sporazum koji je gospodin Obradović pomenuo obavezuje Prištinu da formira zajednicu srpskih opština, što i jeste, osim preregistracije, drugi zahtev Beograda i Srba sa Kosmeta. Međutim, Albin Kurti to odbija pod izgovorom da to nije u skladu sa nekim kosovskim ustavom, možete misliti. Da, e sad, prema albanskim medijima, grupa međunarodnih stručnjaka je smislila kako da se ta prepreka zaobiđe, tako što bi kosovski parlament izglasao zakon koji bi omogućio stvaranje zajednice srpskih opština. Pa šta mislite, da li bi to rešilo problem ili bi Kurti svejedno nastavio da izbegava formiranje zajednice srpskih opština? Lepo je rečeno, još ko zna kad, ne treba se držati ustav ako pijem plota. Mislim, šta je to važan ustav? Promenite ustav ako vam ustav ne odgovara. Ne želi Kurti da primeni taj sporazum, makar kako ga oni uvijali u razne oblande i stavljali mu mašnice i sve. Taj sporazum on neće da primeni. Sve dok mu je to dozvoljeno. Onog momenta kad mu se kaže da to mora, da oni su njega jednom smenjivali, to ne znači da neće ponovo. Dakle, bitno je samo kolika je želja tih njegovih sponzora da se zaista pitanje reši. Ukoliko oni hoće da se briselski sporazum primeni, on će biti primenjen. Albanci su ga izbjegavali od prvog dana. Oni smatraju da njih on ni na što ne obavezuje. E sad, da li će Zapad shvatiti da mora da ih nauči, da ono što potpišu treba i da poštuju, to ćemo tek vidjeti. To nije jedini primjer u svetu. To se svuda radi. Potpiši, pa šta te briga. Tako da ja mislim da to samo zavisi od Amerike, pre svega od Amerike, a onda i od ovih lajčaka i ostalih koji ih svakodnevno, tako reći, posećuju. Prešla bih i na situaciju u Ukrajini. Zapad je juče objavio da rakete koje su pale na Poljsku nisu ispalili Rusi, već Ukrajinci. Međutim, zapadni zvaničnici, pre svega mislim na Stoltenberga, su rekli da se to ne bi desilo, da Rusija nije pokrenula rat. Pa, jesu li Rusi krivi za te rakete? Ja sam sigurna da se ništa ne bi desilo da ne postoji Rusija, na primjer. Onda ne bi mogo niko da to uradi. Ja mislim da je Ukrajina prva zemlja koja je dva puta gađala zemlje NATO. I ništa se nije desilo. Jednom je bio dron koji je pao na Hrvatsku, dakle zemlja NATO. Drugi put je ukrajinska raketa pogodila Poljsku. U nekim drugim situacijama. Da je to bilo, sećate se one večeri, to preksinoć bilo, čini mi se kao da je večnost prošla, kad se saznalo da su pale rakete na Poljsku. I kada smo, kako pišu mediji, bili najbliži trećem svetskom ratu. Da, da, onda član 5 odmah, pa ne, da li će član 4 koji je malo blaži, da je Rusija bila ta koja je to uradila, ko zna o čemu mi smo mi danas pričali. Međutim, u ovom slučaju je vrlo zanimljivo da je to i prvi poraz propagande ovog Zelenskog. U nekim drugim uslovima, a mislim da znam zbog čega su uslovi danas takvi, sve što je Zelenski proglašavao za napad, za zločin zapravo Rusije, je zdušno podržavao Zapad. Tu je bila i Buča i raznorazne druge informacije koje su bile namešteljke i Zapad je uvek to podržavao. Ovog puta je Zapad povukao ručnu i rekao čekaj, čekaj da prvo vidimo čije su rakete.
rakete. Rusija odmah pokazala, te iste večeri Rusija pokazala fotografiju i rekla ovo je deo S-300, Rusija je pravila S-300. Dakle, Rusi su odmah znali, pitanje je bilo kako će reagovati Zapad i Zapad je reagovao tako kako je reagovao. Ja mogu da kažem, mislim da je to zato što se u ovom trenutku vode, kažu, takozvani tajni pregovori, tajni o kojima se zna. Ali i to je čudno zašto se zna o tajnim pregovorima, jer oni su se više od mesec dana vodili u Saudijskoj Arabiji i niko nije znao. Sad su odjednom procurili su naravno sa Zapada, iz ruskih izvora nikad ne curi ništa ako Rusi to ne žele. I jednostavno čini mi se da Amerikanci žele da daju šansu pregovorima. Jel mislite da se zaista u Ankari kovao plan o kraju rata u Ukrajini? Znate šta, da se kuje plan o kraju rata, to je možda preambiciozno, ali da se pokušavaju da se ispituju mogućnosti, da se vidi gde su čije crvene linije, šta se, o čemu se može razgovarati, o čemu se ne može razgovarati, sigurno. Formalno i zvanično, oni nisu razgovarali o Ukrajini. Oni su razgovarali o tim sporazumima koji su prethodni, koje je Trump je sve sporazume raskinuo. Biden je čim je došao produžio privremeno START 3 i ta bezbednost nuklearnih sila, zapravo bezbednost cele planete zbog toga što neke zemlje imaju nuklearnu bombu, jeste vrlo važna. I zvanično vode se pregovori o tome da se ti sporazumi obnove, malo promene, dodaju im se nešto, oduzme, i ono što je jako važno, prekinuti je također i sporazum o inspekciji pre nego što je Trump to sve raskinuo. I Rusija i Amerika imali su mogućnost inspekcije nuklearnog oružja one druge zemlje. Dakle, oni su znali šta ko ima, šta bi ko mogo da uradi. Danas oni to više ne mogu da rade. I to je vrlo važno i o tome se zvanično pregovara. Ali i ti pregovori moraju biti obojeni ratom koji se dešava. Dakle, ranije su pregovarali ukoliko toliko pristojnim uslovima, razgovarali su dve, ajde da kažem, partnerske države. Danas razgovaraju dva neprijatelja, jer oni zapravo međusobno ratuju. To je proksi rat. Ukrajina je tu to što je, nažalost, žrtva, ali rat je između Amerike i Rusije. Da se vratimo na kratko na priču o raketama koje su zalutale na teritoriju Poljske. Čuli smo sa Zapada da to jesu ukrajinske rakete. Međutim, Volodimir Zelenski traži dokaze da je to zapravo njegova protivvazdušna odbrana. Amerika je već objavila da jeste. Pa se onda pitamo da li zapravo postoji neki razdor između Kijeva i Vašingtona, kad oni nakon objave iz Vašingtona traži dokaze. Ukrajina je suverena država. Dogodio se dakle incident koji se ne bi desio da Rusija nije napala Ukrajinu. Da nisu odapeli kišu od 100 raketa taj dan, da nisu zasipali gradove i civilnu infrastrukturu, Ukrajina ne bi opalila, ako je opalila s tim S-300, i ne bi dakle poginula dva poljska državljanina. Kao što danas ne biste imali skupo gorivo da Putin nije doneo odluku da napadne Ukrajinu. Znači, tu se slažete sa zapadnim zvaničnicima. Dakle, to je apsolutno, ne slažem se, nego sa zdravim razumom. Dakle, ne može vama nasilnik da uđe u kuću i vi uzmete da se borite sa njim, i dok se borite sa njim vi razbijete prozor i onda vam komšija kaže, jao, razbio si prozor. Dakle, jednostavno stvari treba vratiti na početak. Ne smemo, dakle, da nasedamo na tu matricu. Nije bilo ishitrenosti. Član 4 je došao kao opcija posle 12 sati. Dakle, vrlo jednostavno se selo. Tako to rade demokratije. Možda rade sporo, ali rade istrajno. I u ovom slučaju nema ništa spektakularno. Dakle, jednostavno, rat se vodi na granici Poljske. Zone dejstava su u celoj Ukrajini tih raketnih udara. I dakle, incidenti takve vrste su posledica svega toga. A vratite mi se, molim vas, na ovaj odnos Kijev-Vašington. I sad da se nadovežemo i na ove tajne pregovore koji su se vodili u Ankari, uzimajući sve to u obzir. Mislite li da će Amerika prodati Zelenskog i samo mu servirati sporazum sa Rusijom da potpiše? Hajmo mi da idemo lagano. Rusija bi želela da ona pregovara sa Amerikom o Ukrajini, jer tako čuva status velike sile. A Amerikanci saopštavaju i kažu Ukrajina zavisit će od odluka Ukrajine. Dakle, u ovom trenutku Rusija se bori za status supersile. Ukoliko se dođe u poziciju da se oni sa Amerikancima dogovaraju o bilo kojoj zemlji, pa i Ukrajini, to će značiti da se mi vraćamo na 45. godinu i da se svet šparta po sferama uticaja, što bi onda značilo hipotetički da bi onda bilo koja veća zemlja na svetu mogla da kaže vi od danas nećete moći ovako, nego ćete
ćete morati onako. Dakle, to je prevaziđen koncept. Sada ono o čemu se radi. Ukoliko Rusija uđe u pregovore, riziko je dakle da izađe iz tih pregovora sa redefinisanom konfiguracijom moći. To što imate nuklearno oružje, ima ga i Severna Koreja, pa nije velika sila. I ovdje je jako važan jedan moment. Dakle, kada će se dakle ustanoviti da je ovaj rat neodrživ? E, to je pravo pitanje. I onda možemo govoriti o pregovorima. Ja sam sklon više da povjerujem da može doći do nekog prolongiranog zatišja kao od 2014. do 2022. godine. Formalni pregovori bi značilo da Rusija priznaje suverenitet Ukrajine i vlade u Kijevu. Da li vi očekujete da zamislite situaciju da oni senu sa Zelenskim i da dakle pregovaraju ili da nešto potpišu? I još jedna stvar, kako će glasiti rezolucija Ujedinjenih nacija? Ako Rusija zavede veto, na primjer, tu rezoluciju, dakle, neće moći da se usvoji sve ono što je nepovoljno za Rusiju. Treća bitna stvar, ko će biti mirotvorci? Koga će Rusija prihvatiti da bude, na primjer, mirotvorac? Ako kažu ratujemo sa Zapadom, to znači da nijedna ozbiljnija zemlja na svetu ne dolazi u obzir na pošalje trupe. Pa ni Turska, i Turska je u NATO. Nemojte očekivati od Kineza da imaju kapacitet da reše neku svetsku krizu, bar ne za sad. Tako da, mislim da će biti primjer i biti kineski premijer je kritikovao pretnje nuklearnim oružjem. Apsolutno, distanciraju se. Vidite, Kinezi se distanciraju jer znaju koliko mogu da izgube. Oni zavise od spoljnog tržišta. I sada neko kaže Kina nije osudila agresiju, nije uvela sankcije. Nema to nikakve veze. Bitno je šta će Kina raditi jer je ovo prilika za Kinu da dokaže svoju ulogu velike sile, da otme od Rusije njene sfere uticaja po Aziji. Ako Kinezi to razume, a mislim da razumeju, oni će tako da odigraju. Sad ostaje samo pitanje kada ćemo ući u tu fazu primirja, jer mislim da je primirje svima u interesu. Nek potpisuju, ne moraju da potpišu. Samo dakle, bitno je da rat stane. To je ono što je objektivnije malo. Da. Ljubinka, malo često ste se nasmejali kada sam postavila pitanje za serviranje Zelenskom sporazumu sa Rusijom. Pa mnogo je ovdje stvari rečeno na koje bih odgovorila, bojim se da nisam sve popamtila, ali da pođemo od toga šta bi bilo da je bilo, pošto istorija ne prihvata taj, ne postoji u istoriji šta bi bilo da je bilo, jer to nije bilo. Da, ali ipak, dakle, Rusija postoji. Da je nema, ne bi ništa bilo. Ali da nije bilo prevrata državnog udara 2014. godine, ne bi ničega od ovoga bilo. Ne bi se Donbas odvajao, ne bi se stvarale tamo granica, ne bi se proglašavale nezavisne republike. Međutim, tamo je silom i američkom silom srušena vlast. Idemo dalje. Da li bi, šta smo ono rekli, da Rusija i Amerika, kolega je rekao da, kako je rekao, ne, to bismo se vratili na 45. godinu, pa bi jedna velika sila određivala, otprilike citiram, tako je, određivala kako će, pa jedna velika sila to radi od 45. Samo ta sila se zove Amerika i ona to više ne može da radi. I zato je tu problem. Kad bi ona mogla dalje da nastavi da tako radi, ne bi problema uopšte bilo. Ali zašto onda sada, na primjer, ruske tajne službe pregovaraju sa američkim? Pa naravno da pregovaraju, zato što od početka znamo, oni i ratuju sa Amerikom. Zašto pristaju da Amerika odlučuje u ime Ukrajine? Pa zato što Ukrajina ne odlučuje ni o čemu, pa to od početka znamo. Pa vratite se na sve mirovne sporazume koji su bili posle ratova. Pa nisu valjda određivale male zemlje šta će da rade. Pa ni mi kao Srbija, koja je bila uvek na pravoj strani, na strani pobednika Jugoslavija tada, nismo sami rešavali šta će da bude. Sećate se, ne sećate se, ne sećam se ni ja naravno, ali i 18. godine, ko je za nas pregovarao? Pa Francuska. Pa šta je bilo 45. Dakle, nemaju male sile tu moć, male zemlje. Ukrajina je za nas iz našeg ugla velika zemlja i ona jeste najveća evropska zemlja. Ali ona je zapravo za Ameriku, za Rusiju, ona je mala zemlja. I one će odlučiti, te dve zemlje će odlučiti o Ukrajini. Zato ja stalno govorim da je Ukrajina kolateralna šteta. Ukrajina je žrtva čitavog ovog problema. I da nije bilo, ako već idemo da nije bilo, citirat ću papu, da nije lajao NATO, baš je rekao lajao, da nije NATO lajao pred vratima Rusije, ne bi bilo ni ovoga. Dakle, Rusija i Amerika će rešavati probleme. Kako će ih rešiti? Kad će se rešiti? Ja se mogu složiti da to neće biti sutra i da će vreme, dosta vremena proći, jer se menja svetski poredak. Da, Kina je rekla to što je rekla. Kina je rekla da je protiv pretnje nuklearnim oružjem, ali Rusija nikad nije pretila. I da podržava suverenitet država. Rusija nikad nije pretila nuklearnim oružjem. O Rusiji drugi pričaju da preti. Ona stalno govori da ona neće da
da upotrebi nuklearno oružje i da postoji samo jedan jedini razlog da se to oružje upotrebi, a to je kada je direktno ugrožena Rusija i ruski narod. U ovom trenutku nisu ugrožene. Prema tome, Rusija uopšte ne preti nuklearnim oružjem. Je Putin je svojevremeno rekao da nijedan normalan čovjek ne preti, jer nuklearno oružje nije kraj Ukrajine. To je kraj celog sveta i to svi znaju. I zato su ovi, zato su svi povukli ručnu preksinoć. Zato niko nije rekao, ajde brže da bombardujemo Rusiju. Znaju oni da to ne sme da se uradi tako. Zato je moralo da se proveri i zato je proveren. To su Zelenski sad priča gluposti, dokaz ovaj, dokaz onaj. Pa ne bi NATO rekao da to nije bilo rusko, da je bilo rusko. Prema tome, ne bi? Pa ne bi, zato što sad njima to ne odgovara. Znate, oni su mogli pričati o Buči, to je manje više nevažno, ali NATO bi morao da reaguje, NATO neće da uđe u rat sa Rusijom zbog Ukrajine. Možda postoji neki razlog da NATO stvarno uđe jednog dana, nadam se da ne postoji, ali zbog neke druge zemlje koja nije članica NATO, kao što ni Amerika neće ni zbog jedne druge, osim zbog Amerike, ući u rat sa Rusijom. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili gosti u prelistavanju.